Ja bih najpre da se zahvalim meštanima Trnjane na ovom lepom dočeku i to pokazuje koliko njima znači ovaj mali put. Sa druge strane, ja sam pokušao da ovaj, mislima prođem kroz neku blisku prošlost, šta smo mi sve obećali ljudima, kad kažem mi mislim na gradsku vlast i na lokalnu samoupravu, a šta smo uradili. I mislim da skoro sve što smo obećali, ajde da ne kažem sve, ali skoro sve, jesmo već uradili. Obećali smo ljudima nastavak puta Belski most prema Gostuši, a prošle godine je bila prva faza, uradili smo. Obećali smo ljudima u Gradišnici deo puta, radi se. Obećali smo ljudima u Novom Zavu i tako dalje, da ne napominjem, Berilovac i tako dalje. Ovo jeste jedno od obećanja ljudima iz Trnjane i evo sada ga realizujemo. I mislim da je mnogo značajno da sva sela na našem kružnom putu i uopšte na teritoriji naše opštine unapređujemo i opremamo infrastrukturom. Pogledajte samo kako izgledaju lokalni putevi, a kako izgledaju regionalni putevi. Malo ljudi zna ili malo ljudi želi da zna da je put, Mali most, Planinarski dom, selo Visočka Žana regionalni put, a to znači da je u nadležnosti države. Izgleda katastrofalno. Odmah iza toga Slavinja, Dojkinci je lokalni put, izgleda fenomenalno. Ja pozivam državu i to stalno radim i sad će biti i ministarka Zorana Mihajlović u posti gradu i njoj ću to lično da kažem da obnovi regionalnu putnu infrastrukturu. Kada pogledate putne pravce na teritoriji ovog kružnog puta, mi smo uradili mnogo i uradit ćemo i ove godine. Sad je ovaj deo posla u Trnjani, pre neki dan je bio deo posla u Velikom Ivanovcu. Očekuje nas početak radova na putu od centra sela Poljska Žana do Trnjane. U izvoru se radi zamena vodovodne mreže i uvođenje kanalizacije. Radi se Berilovački put i zamena vodovodne mreže. U Krupcu će biti uloženo negde oko 20 miliona dinara za sređivanje glavnog dela puta koji prolazi kroz selo. Sledeće godine ćemo ponovo i ja se nadam da ćemo sledeće godine ponovo i u Trnjani. I mislim da svake godine pokazujemo ljudima na kružnom putu i ostalim selima da vodimo računa i o gradu i o selima.